Dobrodošli na našu tribinu i razgovor, odnosno promociju Nemanjine knjige, trilogije. Moje ime je Predrag Filipović, ja sam medijski inženjer po struci i uglavnom sam ovde zato što obrađujemo teme interneta, tako ćemo i danas obraditi temu raznih teorija koje se na internetu nalaze kao istinite ili raznih pokušaja osporavanja teorija koje se u naučnom svetu dokazuju kao istinite. Došli smo na ovu ideju na prošloj tribini kad smo razgovarali o društvenim mrežama i potegla se priča o tome koliko su društvene mreže zapravo, da se tako izrazim, dobre, koliko su loše, koje su opasnosti na njima, i onda smo došli malo do tih teorija zavere koje kruže internetom, koliko Facebook služi za špioniranje, za prodavanje podataka koje mi tamo ostavljamo i tako dalje, i tako dalje. Međutim, nešto zaista jesu teorije zavere, a nešto su vrlo istinite stvari kojih naravno svi treba da se pazimo, međutim danas nećemo pričati o tome. Sa moje desne strane je Željko, koji je inače organizator ovih tribina, i sa moje leve strane moj prijatelj Nemanja, pisac i autor Beline. Izvini Nemanja, trilogija, je li ima naziv? Trilogija Priča o odrastanju čovečanstva. A Priča o odrastanju čovečanstva, dobro. Prepustit ću Željku uvodnu reč, pa ćemo dalje da nastavimo kako ide već. Dobro večer svima. Što se tiče teorije zavere ili konspirativnih teorija, one su, dok nisu dobile pežorativni smisao, bile zapravo teorije koje su se ozbiljno izučavale. Zavera je realnost, znači ne postoji, danas je, pošto je to postalo predmet ismevanja, ljudi onda imaju običaj da misle da je bilo koja zavera u stvari izmišljena. Zavere su realna stvar, kroz istoriju čovečanstva su se stalno dešavale zavere, istorija je svedok mnogih zavera, uspešnih i neuspešnih. Uspešne su one zavere koje se ne otkriju. I to su tajne. One koje se otkriju, one više i nisu zavere. One su već realan istorijski događaj. Mi se obično bavimo ovde na ovim tribinama pojavama na internetu i u internetu poslednjih, pa može se reći, deceniju najžešće, mada i u vreme foruma, a sad pogotovo u vreme društvenih mreža, su plasirane teorije zavere koje su već plod fantastike, znači koje nemaju veze sa realnošću. To nisu zavere koje su otkrivene, nego su to praktično izmišljene stvari u koje ljudi, pojedinci, veruju. Recimo, dokazuje se često na internetu kako ljudi nikad nisu bili na mesecu. Ajde da uzmemo da ono prvo snimanje, spuštanje na mesec, je možda lažirano negde u pustinjama Amerike, u Nevadi, kako se priča, ali posle toga je bilo zaista nekoliko spuštanja na mesec i od strane Amerikanaca i Rusa, tako da ako bi Amerikanci lagali ceo svet, Rusi sigurno ne bi to isto uradili. Druge, recimo, pojave na internetu su da je zemlja pljosnata, da postoje baš zagriženi fanovi te ideje da je zemlja pljosnata i da negde je neko smislio da je u stvari loptasta i da je to, nemam pojma iz kog razloga, sad stvarno nisam se udubljivao u to, i ljudi potkrepljuju sa nekakvim argumentima tu teoriju po kojoj je zemlja pljosnata, nemam pojma kako ona funkcioniše u kosmosu, tako pljosnata, ali eto, tako ljudi veruju, dok recimo ne osporavaju da su planete okrugle, loptaste i ne znam ni ja, mesec i sunce. Mada u toj teoriji se pretpostavlja da je sunce vrlo malo nešto, pa ne, pojma. Da, da kruži oko zemlje. Kruži oko te pljosnate zemlje. Onda, recimo, ja se sećam pre nekih, pa sad ima 17 godina, možda i malo više, kod nas se pojavila teorija o zaprašivanju avioni kao nekakve kruže, pa zaprašuju ljude sa, ne znam, nekakvim hemikalijama. Meni je to još tada, kad sam prvi put pročitao, to je bilo na forumima, tada još nisu ove društvene mreže postojale, mada sad vidim da je to i dalje prisutno na društvenim mrežama i meni je fascinantno da ljudi i dalje posle praktično dve decenije veruju tu priču. Ja stvarno nisam sklon da verujem u bilo šta. I zanima me samo njihovo objašnjenje, kako objašnjavaju da
ti ljudi koji zaprašuju praktično celu planetu da bi pobili čovečanstvo, kako su to dopustili da rade neko, da to radi na kraju krajeva i njima, jer i ti ljudi žive na toj istoj planeti. Mislim, potpuno je besmisleno. Znači, ako zaprašujemo celo čovečanstvo, onda i ti koji su to naredili sami sebe zaprašuju. Potpuno je glupo. Uglavnom, ljudi koji su skloni verovanju u te teorije zavera koje su fantastične, imaju i sklonost ka paranoji. Na Cambridgeu je rađeno istraživanje 2015. o tome ko su ljudi koji veruju, čvrsto veruju u teorije zavera, i rezultati su fascinanti. Znači, to nisu ljudi, kako se pretpostavlja, glupi ili neobrazovani, nego ljudi koji veruju u teoriju zavere praktično su iz svih slojeva društva. Tu ima inteligentnih ljudi, ali ima i glupih ljudi, ima obrazovanih i neobrazovanih, ima političara, ima i oni koji su apolitični. Znači, jednostavno, u neku od teorija zavere gotovo svako od nas veruje. Sad na neki način više ili manje. Neki od tih teorija zavere su namerno predimenzionirane da bi ispale smešne. Da su zavere realnost, evo videli smo sad prilikom hapšenja ovog Juliana Assangea. Da, da, da. Znači, on je čovek koji je otkrio neke od tih zavere. Znači, zavere zaista postoje, kao što sam rekao na početku, ali čovek ima razum da razluči ono što je realno od onoga što je fantastika. Ako u politici i zaista postoje nekakve zavere, to ne znači da je bukvalno sve što neko izmisli i plasira na internetu da je to realnost. Oni koji su skloni da veruju u to ili imaju nekakvu potrebu da nadoknade neku, da nadomeste neku svoju religioznost tim verovanjem u te teorije zavere, ili ja stvarno ne znam kako bi to drugačije objasnio osim paranojom. Ali čovečanstvo otkad postoji kroz istoriju, funkcioniše kroz priče, kroz legende, kroz mitove. To je jednostavno sastavni deo ljudske kulture. I ove savremene teorije zavere su na neki način isto nadomešćuju taj deo mitologije koji nam je na neki način oduzet racionalizmom 20. i 21. veka. Mi sad imamo filmsku industriju, imamo, nemam pojma, nekakve filmove koji su naučna fantastika i ljudi vole te filmove da gledaju upravo zbog toga što im fali taj nekakav element fantastike i mitologije u njihovom životu. Nije to zbog toga što neko veruje u vanzemaljce. Recimo, ja volim da pogledam sve te filmove, a uopšte ne verujem ni u kakve vanzemaljce. Ali mi jednostavno fali ta priča u životu. Volim da čujem tako nešto, volim da vidim. Na kraju krajeva, naučna fantastika ima još jedan dobar element, što često u tim fantazijama ljudi i zaista nešto predvide. Ima dosta filmova koji su stvarno predvideli nekakve stvari koje se kasnije desile. Na primjer, Simpsonovi su predvideli Trumpa kao predsednika. To je, i to kad je bio taj crtač, ja mislim još 90. Kraj 90-ih, da. Da, uglavnom, to je bilo gotovo neverovatno da predvidiš da će Trump postati predsednik, čovek koji u to vreme ono važio za bogataša koji pravi reality program. Mislim, u to vreme on je bio krajnje neozbiljan da bi bio predsednik Amerike. Onda recimo, da se ne baziramo samo na crtanim filmovima i filmovima, imamo Žila Verna koji je pisao mnogo pre svih tih pojava, pisao Podmornicama, o šta ga ja znam, čemu sve nešto se kasnije na kraju i zaista realizovalo. Tako da, naučna fantastika, odnosno uopšte fantazija ljudska, je sposobna da na neki način predvidi budućnost. Naravno, to neće biti 100% onako kako je Žil Verno pisao tamo u tom romanu, ali neki elementi ili neki suštinski elementi su tu ipak predviđeni. Na kraju krajeva, da nije te fantazije, fantastike, ne bi bilo ni nauke, ne bi bilo ni naučnih otkrića, jer ljudi prvo daju pretpostavke, teorije, pa onda istražuju to i na kraju dolaze do rezultata ili ih ne nalaze. Antički Grci su znali za atome i pre nego što su postojali uopšte moderna sredstva da se otkriju tako male čestice, mi tek danas možemo da na neki način ih analiziramo i primetimo njihovo postojanje. A antički Grci su upravo zahvaljujući mašti i fantastici i došli do tih podataka. Otprilike, ovim bi nekako završio ovaj deo priče, pa da prepustimo dalje Nemanji. Evo samo da preuzmem mikrofon na trenutak pre nego što prepustim Nemanji priču i pre nego što mu postavim neko, da kažem, prvo pitanje.
Postoji sad još jedna teorija, a to je da u središtu zemlje živi, odnosno da središte zemlje nije puno, jel da, lave, odnosno magme, i da u središtu zemlje zapravo postoji još jedna civilizacija. I iz cele te teorije, jel da, Nemanja je, pretpostavljam, izvukao za svoju knjigu upravo ovaj, inspiraciju. Nemanja piše naučnu fantastiku, da se mi razumemo, a ovaj, postoje ljudi koji zaista ovaj, opravdavaju i na neke svoje načine dokazuju mogućnost teorije o šupljoj zemlji. Potekla, da sam čuo da se Hitler tamo sakrio. Da, Hitler se tamo sakrio i tamo postoje reptilijanci ovaj, koji zapravo vladaju svetom. Ali ovaj, da ne idemo sad baš preterano u neku dubinu, mislim i Jules Verne, kog je Željko malo pre spomenuo, je da on je čovjek bio vizionar. E sad, ja ne znam koliko je on zapravo bio vizionar, a koliko je zapravo imao uvid u istraživanja koje su se tad radila na zapravo podmornicama, odnosno plovilima koja bi išla ispod nivoa vode. Nemanja, kad sam već spomenuo središte zemlje i šuplju zemlju, prepuštam ti da malo pričaš o belini. Moram samo da se nadovežem na ovaj model, pošto ja u svom opusu o naučno-fantastičnom zaista gledam da svaki put proučim i nešto iz naučnog metoda, pa ako uzmemo recimo model da je Verne predvideo nuklearnu podmornicu, recimo 1870. a da je 1960. napravljena nuklearna podmornica, a da su Simpsonovi 98. predvideli da je Trump došao na vlast, a Trump došao 2018. Mislim da se granice između te imaginacije i onoga što se dešava skraćuju polako. Tako da, ovaj, nek nam je Bog u pomoći nama koji maštamo da se to ne preklopi sa našom stvarnosti. Ovaj, šalim se, naravno, ali u stvari ne. Zato što ako ovaj, uzmemo i primer ove serije House of Cards, koja se u toku samog emitovanja preklopila tako da je realnost postala imaginarnija od serije, znači da se ta granica polako gubi. Ali da se vratim na ovo Peđino pitanje o srednjoj zemlji, odnosno o šupljoj zemlji, odnosno o šupljini unutar naše planete u kojoj navodno postoji prostor koji je inverzija ove površine na kojoj mi postojimo i živimo i koja je utočište navodno neke više rase. Ja sam davno čuo za tu teoriju i to mi je uvek onako kao ljubitelju naučne fantastike zagolicalo. Naravno, pojava interneta i pomenutih društvenih mreža, e sad ja moram da dodam malo ovaj, neke detalje, tu postoji onaj dark web, odnosno tamni internet koji je još zanimljiviji, još potentniji što se tiče tih teorija, zavere i gde zapravo čovek može stvarno pažljivim radom da dođe do niza nekih informacija koje zaista Google neće izbaciti. E sad, zašto Google to ne indeksira i ne izbacuje, ja neću da ulazim u te stvari, ali definitivno postoje forumi na kojima se ljudi okupljaju, verovatno iz nekih ličnih, obskurnih razloga da bi to sve ozavili sami nekim velom tajnosti. Čak postoje i neke vrlo sumnjive priče i u Wikileaksu koji jednostavno onako dešifruje mase tih depeša u kojima se tako povremeno proveje neka informacija koja jednostavno nema neki logički i naučni, neko naučno objašnjenje. Tako da postoje tu neke maglovite sfere koje vrlo onako jasno i stalno plivaju i lebde oko nas. Ja sam počeo da istražujem srednju zemlju na bazi činjenica naučnih. Mislim, naučna činjenica je da su ljudi postavili kompletnu teoriju preseka planete Zemlje i da smo svi u školi učili da je u centru Zemlje usijano metalno jezgro koje rotira suprotno od rotacije planete i da stvara magnetno polje koje
usmerava kompasnu iglu na sever i da mi tako jednostavno objašnjavamo pojave kao što je taj ta zemljin geomagnetski omotač koji jednostavno i te solarne mlazove sa sunca pretvara u auroru, borealis i australis i jednostavno to uzimamo zdravo za gotovo, znači imamo taj mrtvi sloj zemlje u kome su sve rude, imamo posle neki sloj gde postoje kapilari kroz koje magma i lava mogu da izbiju napolje na vulkanskim ovim slabim tačkama i tako dalje i tako dalje. I onda sam došao do podatka da je najdublja rupa koju je čovjek iskopao 12 km. I da je to zapravo najdublje što smo mi zagrebali zemljenu koru, a tvrdimo da je 800 km debela. Ko poznaje procentni račun, shvatit će koliko je to mizerno. Navešću još da postoje, osim neistraženih vjerojatno spletova pećina, postoji mislim, Marijanski rov kao najdublja tačka u Pacifičkom okeanu koji je 11.000 i nešto metara, gdje su se spuštali batiskafi. Ali su provodili dole toliko malo vremena i jednostavno u tom apsolutnom mraku bili sposobni da toliko malo spoznaju tu dubinu nekog super visokog pritiska da praktično mi možemo samo da naučno tvrdimo da smo bili dole i to je otprilike kao i sa mesecom. Jesmo bili, ali pa šta? Kada se vratimo na naučni metod na osnovu koga ljudi tvrde da je sve tako kako jeste, a u stvari vrlo slabo znaju o tome, za nas je svemir suštinski samo Platonova pećina. Znači, za nas je to samo dvodimenzionalna projekcija na kojoj se mi orijentišemo tako što posmatramo sve iz skoro pa iste tačke. Jer to, podsjetit ću vas na tim udaljenostima, ako posmatramo sa jedne tačke na planeti ili iz orbite sa Hubble teleskopa, nama je to potpuno sve jedno, zato što za distancu do Marsa mi to ne vidimo ni pod kakvim drugačijim uglom. E sad, ja ne znam odakle onda aduti na osnovu raznih spektralnih merenja, gde ljudi sada tvrde da NASA ima snimke, neke super vanzemaljske instalacije koja je baš presekla put nekoj zvezdi koja je ko zna kada isijala svoje poslednje svetlo, pre zna koliko miliona godina, i sad mi tvrdimo da je to tako. A u suštini smo zagrebali koru 12 km. I to je bila samo teorija isto. Jeste, ali to su stvari koje se sad pojavljuju polako i na nekim mainstream sajtovima, što je dosta vraća na ovu teoriju magljenja i zamućivanja toga šta je zapravo teorija zavere. Mislim da je to u stvari jedan od najboljih alata za borbu protiv teorije zavere, to da se puštaju lažne teorije i da se puštaju i da se prepumpavaju one koje su možda i postojeće. Mislim, recimo, možda zemlja je šuplja, ali ne žive reptilijanci unutra, nego je prazna. Da, da, da. Mislim, dodati reptilijance, to odmah obesmisli sve. Da. I neke polugušterolike ljude, vanzemaljce koji tu sede i kuju zle planove i skupljuju novac. Mislim, ako su toliko super, oni šta će im novac. Ali možda je šuplja zemlja i dole nema nikoga, mislim, ili ima mamuta, ne znam. Da, da, da. Tako da to su teme sada koje sam ja dosta dugo istraživao pišući ovu trilogiju koju, nažalost, nisam uspeo da završim svoju drugu knjigu do današnjeg dana, pa sam doneo Belinu, ali direktno se onako književno i autorski pozivam na taj polu-SF, a to je stvarnost ukrašena za nešto što ne mora biti stvarnost. I to je meni neka najzanimljivija sfera delovanja. Mislim, nisam smestio radnju na neku nepoznatu planetu, nego tu kod nas, u naše dvorište, pa sam dodao u tom dvorištu i neke stvari koje nisu baš objašnjene. Ima puno tih teorija, ima puno tih knjiga, naročito je nalet autorski veoma, veoma različitih autora iz različitih delova sveta je početkom 20. veka, kada su ljudi pisali o tim putovanjima u srednju zemlju. Naročito je vezano za istraživanje polova i severnog i južnog. I tu se pojavljuju različite interesantne interpretacije koje mogu biti jedne pod uticajima drugih, ali interesantno je što se taman dovoljno razlikuje, a taman dovoljno su i slične.
da prosto ne mogu da verujem da su svi ljudi tako sinhrono, bez socijalnih mreža tada, tako sinhrono pravili neku združenu teoriju zavere. Naravno, postoje tu i kasnije neka istraživanja, još iz tog, da kažem, doba Trećeg Rajha, kada su Nemci pokazivali izuzetno interesovanje za Južni pol i kada su stvarno slali dokumentarne ekspedicije tamo. Mislim, interesantno da je to, verovatno se verovalo da tu postoji nafta ili da je tu pod ledom, ko zna šta, međutim... Izvini, prekinuću na meni samo na trenutak, ja sam imao čas da pročitam njegovu drugu knjigu pre nego što je izašla. Da, kad si već spomenuo naciste i nacističku Nemačku i drugi svetski rat, između ostalog, sve ovo što Nemanja sada spominje, nalazi se u njegovoj knjizi kao jedna dodatna zanimljivost, da se tako izrazim, i prva knjiga je odlična, druga knjiga je mnogo bolja. Da, u smislu, ja sam je, čitajući drugu knjigu, mnogo sam više doživeo sve što se dešavalo, mnogo sam se bolje saživeo i sa likovima, a i sa tim krajolicima koje Nemanja opisivao, jer su bili toliko fantastični, da je meni baš bilo potrebno da upotrebim maštu, da vidim sve to ispred sebe. U jednom delu druge knjige opisuje se ledeni prolaz u kom su zaleđeni avioni, vojnici itd. koji su se u jednom trenutku u našoj istoriji zapravo našli na severnom polu, ili tako? Slobodno pusti spoiler, nije to ništa vezano sa glavnom tokom priče. Da, nema veze sa glavnim tokom priče, ali, kažem, pusti spoiler. Pustio sam spoiler. Da, zaista, što se tiče te druge knjige, iskreno jedva čekam da izađe, da uzim jednu kopiju za sebe. Druga knjiga, zaista... kao Terminator 2, mnogo bolje potkrepljuje sve ono što se nalazi u prvoj knjizi. Prva knjiga je nekako cela sama po sebi uvod, a ova druga već zaista razvije priču i mnogo, mnogo lepše teče. Eto, to sam teo da kažem samo. Nastavit ću to istraživanje vezano za uopšte i sadržaj prve i druge knjige. Mislim, prva je uvod i to si potpuno dobro, ti si čitao i prvo i drugo. Bilo je izuzetno putovanje čitati te teorije koje ljudi postavljaju za šuplju zemlju, a ja kao autor imao sam i uživanje, a i problem kako da isfiltriram šta ću uzeti, a šta ću sam stvoriti. I sad ima jedna zanimljivost, na primjer, pošto se deo radnje na moje drugog romana dešava u toj srednjoj zemlji, treba predstaviti tu zemlju, treba predstaviti to drugo lice planete. Meni je, naravno, ne treba da kažem da postoje veoma detaljni opisi kako to izgleda u tom geološkom smislu. Znači, prosto imate hladnu koru 800 km debelu u kojoj se nalaze mahom sve vodne zalihe cele planete. Onda planeta ima svoju unutrašnju šupljinu i neku gasnu masu u sredini koja se ponaša kao neko kvazi sunce, u stvari, kao neka kvazi koncentrisana energija koja održava u životu taj centar. I Zemlja jeste kao živa, kao planeta. Ovo sada parafraziram, naravno, tuđe teorije. Međutim, mene je zanimalo kao pisca i kao vizualnog čoveka, pošto sam po struci osnovni filmski stvaralac, kako izgleda horizont, pošto svakako znamo da Zemlja ipak je okrugla. Ja sam bar plovio po moru, pa sam video da brod nestane tamo iza kad se malo odalji. Vrlo malo se odalji, 12-13 milja. I već se ne vidi, mislim, vidi se samo jarbol, pa onda se ni jarbol ne vidi. Drugo, letao sam avionom, pa kad se avion podigne na 10.000 metara, vi vidite zapravo tu zakrivljenost vrlo jasno. Ali kako to izgleda kada ste unutra? E, tu sam morao da se podsjetim trigonometrije iz srednje škole i da sednem i da izračunam jednu aproksimaciju kako bi taj horizont izgledao i kako bi se, u kojom progresijom bi se podizao. I došao sam do jednog zanimljivog fenomena, da bi u stvari napravio sam tablicu
koliko se stepeni podigne neka imaginarna slika u odnosu na taj matematički horizont. Pa tu dođete ako plovite morem, vi vidite brod koji leti, koji se podiže polako i zapravo polako nestaje u toj atmosferi, ali sam se potrudio da to zdušno onako opiše. Nadam se da sam uspeo, ti si čitao knjigu. Jesi, jesi, apsolutno. Ali nisam generalno sam se susrao sa realnim problemima. Kada čovjek opisuje neke strane svetove, neke nepoznate svetove, u principu može da upotrebi bezgraničnu maštu, ali kad upotrebljava te polustvarne prostore, svetove, zemlje, države i onda traži te neke nedorečene niše u koje će smestiti svoju radnju, onda mora da bude obazriv da se, da se ne nađe na nekoj nepovoljnoj teritoriji, da jednostavno ne radi protiv sebe kada piše. Tako da je to bilo jako interesantno. Ja sam naravno ljubitelj od detinjstva bio i Deni Kena i svih tih pseudonaučnika, jednostavno nikad nisam to uzimao zdravo za gotovo, ali mi je bilo interesantno da čujem neko drugo viđenje i mislim da je to u stvari problem, jer je naučni metod zaista se nametnuo kao jedini pravi. Da. I, ali ja sam usporio. Jeste, upravo je usporio. I mislim da se upravo dosta teorija zavere, odnosno tih istinskih zavera koje mi nismo razotkrili, u stvari najlepše krije iza naučnog metoda. Da. Jer taj metod je najlakše za sakriti. Može iza. Bi. Jer prosto ako nešto nije dokazivo, nije dodirnuto, nije opipljivo, onda zaista verovatno i nije tako. A to je jedna fina siva zona u kojoj može da se skrije to mnogo toga. I ako treba još dodatno obesmisliti nešto, onda tresnete još neku glupost, tipa džinovski gušteri u delima koji drže banku, na primjer izčuvaju zlato. Ja sam pročito negde kao javljanje van zemaljaca negde u Kaliforniji i sad prvi deo priče je dosta realističan. Završio na kraju kako vanzemaljci tom čoveku koga posećaju donose hrpu palačinaka. Potpuno besmislena stvar. Prvo, odakle njima palačinci? Drugo, šta će im palačinci? Treće, što su oni to njemu doneli? I svako ko imalo logički razmišlja reći pa ovo je budalaština. Znači, oni su možda se susreli sa nekakvim fenomenom u početku koji je bio realan, ali su ga na kraju iskarikirali namerno da bi ljudi izbacili to kao realnu pojavu, da bi odustali da istražuju dalje ili da veruju tako nešto. A, to je inače, fantastična stvar, da, to je fantastična stvar, taj metod da. Obezmišljavanja gluposti. Da, ali evo, imamo sad seriju koja traje, ja mislim, već 10 godina. X-Files. Ne, vanzemaljci. Drevni vanzemaljci. Ljudi veruju ozbiljno u X-Files. Da, i u X-Files je... Se pojave dole nekakve tamo datum i oni kažu više da to je dokument. Postala Biblija. To je uspostavilo taj sistem obraćanja gde se napiše ime mesta na kojem se radnje dešava i tačno vreme i to prosto ljudima nekako deluje kao da je apsolutno tako. Ali ja imam u mojoj knjizi vanzemaljce, mada su potpuno isti kao i mi. Samo su zli. Mislim, imam i dobre. I oni su isti, ali su dobri. Mislim, u suštini smo svi mi vanzemaljci, pa smo dobri ili zli. Mislim, taj važniji taj aspekt ko je dobar, ko je zao, a da li je sa Zemlje ili s neke druge planete, mislim, to je manje bitno. Da, mada, izvini, ispravit ću te malo, mislim, pošto sam čitao ove knjige. mislim da je zapravo kod tebe lepota u tome što nema te jasne granice između dobrog i zlog. Da, sve je zapravo neka siva zona, iako... Kad se realno pogleda, kao da, može da se kaže da ovo jeste dobro i da ovo jeste objektivno zlo, ali i u tom dobrom i u tom zlom postoji to zrnce onog suprotnog što zapravo pravi celu dinamiku priče. Zar nije tako i u svetu i u životu? Absolutno. Mislim, ja sam pisac i stvaralac i istinski, da li pričao priču kroz naučnu fantastiku ili kroz neki suvi realizam. Mada je to isto granica veoma maglovita, jer ne znam zašto braća Karamazovi nisu naučna fantastika, mislim, kad se dešavaju stvari koje su prilično fantastične, tipa isleđivanje Isusove reinkarnacije i tako, mislim, da, mislim, to je dosta fantastično, mislim, da li je sad u čoveku jednom ili nije, to je pitanje. To je bila Ivanova vizija.
Pa dobro, ali mislim, na kraju jednom rečenicu možemo da zatvorimo čitav, recimo, čitavu zadužbinu Asimovljevu, tako što je to neko sanja. Da. Mislim, neki genijalan san koji je trajao milisekund čoveka koji se probudio i otišao da radi u banci, na primjer. I u tom trenutku to prestaje da bude naučna fantastika, to postaje neka vrlo, vrlo složena... Ima Dostojevski na jednom mjestu isto napisao je kao savršeno društvo, pa kao u tom društvu je od početka rajna, znači nema nikakvog zlona, nema nikakvih negativnosti, nego sve je savršeno, znači to je bukvalno potpuno je fantastika, ali to je ipak kod Dostojevskog zona religioznosti, znači nije baš ovo što je u 20. veku i u 19. je ipak neka druga priča, naučna fantastika je nešto drugo. Jeste, s tim što je upravo ovaj, da na vas bi se nadovezao ono što ste rekli, to je znači mit, vatra i to primalno neobjašnjivo i potreba za kontaktom sa tim neobjašnjivim, pa se to pretače u jednom trenutku, to pretače u organizovanu religioznost različitih, da kažem, vidova ovih glavnih religija, pa sad nadoknađujemo do jedne mere time, pa onda, evo, dolazimo do momenta kada nam nije ni to dovoljno, nego se to sada uzima kao klasična dogmatska priča, avangarda je sada novi SF, mislim, i religija u ovom obliku bila avangarda u odnosu na paganstvo jednom. Tako da, ljudi uvek imaju potrebu da imaju taj jasno racionalizovani neobjašnjivi deo i taj neracionalno neobjašnjivi deo vanzemaljci, mislim, to sad je verovatno na velikim, na jako dugim stazama, tako da mislim da taj talas i ta eksplozija te naučne fantastike od Verna pa nadalje je zapravo samo prirodan sled potrebe ljudske da mistifikuje i da, mislim, ja se više osvrćem, na primjer, na religiju i na moje neke te, da kažem, sile koje se bore za jedan ili drugi za prevlast, zapravo prostu klasičnu čoporativnu prevlast. Oni se bore znanjem i kontrolom znanja. I ako je kontrola znanja nekad bilo spaljivanje knjiga, a danas puštanje lažnih informacija i kakofonije raznih informacija na internetu, onda dolazimo u suštini da se samo menja načina, da je uvijek je neko zabašurivanje u pitanju, da se baš ne zna sve. E sad, zbog čega je tako, to je najlepše mesto gde počinje moj rad, gde počinje u stvari stvaralački rad. Jesu li to roboti iz budućnosti koji dolaze da unište nešto kao u Terminatoru, ili je to neka drugačija priča, mislim, koja je recimo u Belini ili u tamo. Reptilijanska rasa. Pa dobro, ja ih ne zovem tako. Ne, nisu reptilijanci. Ali jednostavno zovem ih bankarima. Da, da, da. Ne, slobodno, ja ću da kažem sve što trebaju kameru. Malo smo i otišli dalje sada nego što je trebalo možda. Ne, nego u svakom slučaju... Kaže, gde je granica između realnosti i fantastike? Ovo nismo, mislim, daleko otišli uopšte. Da, zapravo... Kad smo već kod toga granica između realnosti i fantastike, kao što su i Željko i Nemanja rekli, vrlo onako nekako zabašurena. I zapravo, čak nam je palo na pamet da održimo, to jest meni je palo na pamet, Željko ne zna da li se složio s time, da održimo jednu tribinu gde ćemo ispričati sve same laži i na kraju, ali koje deluju zapravo vrlo uverljivo i vrlo realno, i na kraju samo reći ljudima da smo ih lagali, da bismo zapravo postavili poentu da je to sve vrlo moguće. I imamo... Sad, u svetu se generalno dešavaju te neke naučno-fantastične teorije u koje ljudi zapravo počinju sve više i više da veruju i uspevaju da ubede druge ljude da su te teorije zapravo tačne i naučno dokazive, gde opet se vraća na ono što je Nemanja rekao, da naučni metod iza njega može da se sakrije bilo šta, apsolutno. To je fenomen da ljudi počinju više da veruju u teorije zavere je propraćen ujedno i padom religioznosti. Ljudi su već krajem tamo 19. veka, pogotovo zapadna Evropa,
I danas je to isto primarno zapadna Evropa je sve više ateistička i oslanja se upravo na nauku i na naučni pogled na svet. Znači, ljudi kada prihvate da je to jedini mogući pogled na svet, onda ostanu uskraćeni nekako za neke stvari koje im je do tada davala religija. I ove teorije na neki način su i surogat za to odsustvo religioznosti, za tu potrebu koju ljudi imaju za religijom. Tako da, uporedo sa padom religioznosti i raste ta potreba za tim naučno-fantastičnim pričama i uopšte za tim teorijama zavere. I ono što je rekao Nemanja, to je dosta dobro primetio, da to na neki način kompenzuje te stvari i da je ono što je nekad hrišćanstvo bilo u Rimskom carstvu avangarda, da je to otprilike sad naučna fantastika. Ali je bitno ipak, bez obzira na to da li je pad religioznosti ili pojačana vera u te teorije zavere, nekako u čovekovoj prirodi da pokušava da nađe neko šire objašnjenje od onoga, jer naučno objašnjenje je ipak jako usko. Koliko god mi bili racionalni i slagali se s tim, ono je jako usko i ne može baš sve da objasni. Postoje mnogi fenomeni koji ipak nisu objašnjivi, a koje pre svega nauka se ni ne zanima tim fenomenima. Psihologija pokušava to da nadomesti, pa kaže to su nekakve, ne znam, ljudska umišljenja ili šta ga ja znam. Međutim, nije to baš sve tako prosto. Treba će čovečanstvo dosta godina i dosta možda vekova da napravi nekakvu sveobuhvatnu filozofiju, ne znam, nije nauku, možda će to biti istovremeno i religija i filozofija i nauka, koja će objašnjavati sve. A to je zapravo isto ono što se desilo, recimo, u Rimskom carstvu kada su oni prihvatili hrišćanstvo, pa onda ga dogmatizovali, napravili nekakvu doktrinu, pa su to spojili sa državnom nekakvom doktrinom i napravili su jednu imperiju koja je bila na temeljima antičke filozofije, hrišćanske religije i rimske civilizacije. Napravili su nešto sveobuhvatno. U tom pravcu sad nekako i mi idemo, samo što je trenutno to sve razbijeno. Imamo Evropu koja je ateistička, Amerika ipak religiozna, imamo Aziju koja je još praktično po pitanju mnogih stvari neistražena, ali sa tog istoka obično dolaze te religije. Recimo sad je poplava tih istočnjačkih religija i u Evropi, iako su ljudi odbacili ono prethodne religije, hrišćanstvo i šta znam, verovatno im je dosadilo i bilo je tu i, ne znam, nije inkvizicije i svega, ali nije to bio u tom obimu da bi inkvizicija, kažu da je ubilo negde oko 300.000 ljudi. Ako to poredimo sa Drugim svetskim ratom u kome su poginule desetine miliona ljudi, to je bukvalno ništa. Ali na neki način sve te religije vremenom se potroše, dosade ljudima. Možda je hrišćanstvo najistinitija religija, ja sam hrišćan i verujem da je to tako, ali je ono u ovom momentu u padu. Da li će islam preovladati ili neka druga religija, to je neko sasvim drugo pitanje. U svakom slučaju, civilizacija, istorija je uvek po onoj Hegelovoj dijalektici teza, antiteza pa sinteza. Mi smo sad u nekoj fazi antiteze svega. I tu su sad razne stvari moguće. Zato je naučna fantastika toliko interesantna, jer ona postavlja nekakve temelje za nešto što će u budućnosti biti moguće, ne samo u tehnološkim stvarima, nego i u stvarima ljudske psihe i verovanja. Otprilike, to je ono što sam teo reći. Moram da se nadovežem samo na ovu priču o religiji, zato što je to zaista interesantno pitanje, interesantno gledište. Ja mislim da je veoma teško posmatrati sve iz prizme smrtnog čoveka. Prvo, mislim da je za sve ove korake jedan vek naš veoma kratak da bismo sve to sagledali. I onda se bavimo uvek tim nekim retro sagledavanjem i naša ta nesvest o trenutku u kome smo sada, a neka možda površna svest o prošlosti, daje nam jednu sliku samo. I sad pitanje je koliko mi možemo uopšte da predvidimo naše neko delovanje u budućnosti. Mislim, naravno, nadam se da će tome suditi budući filozofi kao nekom jednostavno kratkom periodu kada se smenjivalo upravo taj moment teze, antiteze i sinteze. Interesantno, inače inkvizicija kada je ubijala ljude u Evropi je bilo ljudi koliko pola Nemačke sada.
tako da to procentualno opet dosta ljudi, mislim, cela Evropa je bila mnogo manja, ali svakako jedan veoma, veoma neprijatan deo u nečemu što je bazirano na ljubavi, na poštenju i na tim nekim osnovnim postulatima koji zaista mislim da svakom realnom čoveku deluju kao jedini pravi put. Interesantna stvar je da na istoku, u proučavanjima sam dosta proučavao i istočne te mehanizme i metode. Tu je, na primer, Rusija prednjači po našem nekom slovu sličnosti, jer su to pravoslavni ljudi i ljudi koji su bliže pravoslavlju nego mi, izvornom pravoslavlju, odnosno onom vizantijskom pravoslavlju, prosto su bili prosto dalje i pod manjim uticajima raznih opresija i sukoba, i tu se verovatno to očuvalo u nekom izvornijem obliku. Ali interesantno da, na primer, Rusi gaje u svom akademskom životu i parapsihologiju i razne alternativne puteve, jer povremeno se dogodi da, recimo, Rajh, da neko uspe da izmeri nešto malo više nego što nauka želi da prizna, i onda odjedanput bude anatemisan. Naprimer, Rajh je posvetio svoj život istraživanju te životne energije, koje je u krajnjoj liniji matematički nekim mikroosetljivim galvanometrom izmerio, i to je dokazano u svakom smislu po naučnom metodu, ali i dalje osporavan. I to je ta zona isto gde se dešava da ako tri naučnika ne prihvate nešto, da to jednostavno nije prihvaćeno, čak i ako je očigledno. Tako da ima tu i nekih, da kažem, ipak osnovanih teorija, čini mi se. Dolazi do dosta, do dosta slučajnosti u smislu istraživanja, pa čak i ovih nekih, kažem, komercijalnih istraživanja, recimo pogonskih goriva ili naučno-tehničkih istraživanja. Primer, ja sam kao snimatelj svestan da se samo jedno kratko vreme pričalo o nekom jako kvalitetnom modernom čipu za digitalni aparat. I tome se pričalo jako intenzivno i godinu dana, i sada više ne postoji nijedna informacija o tome. Zašto? Niko ne zna. Mislim, to jednostavno je činjenica koju sam ja i niz mojih kolega posvedočio, i razgovarali smo o tome. Jednostavno ne može da se nađe ništa više o tom Foveonovom čipu, a taj čip je pretio da reši sve probleme koje današnji čipovi u sadašnjoj tehnologiji imaju. Dobro, ja ipak ne vjerujem da se ovo bikarbona može da leči kancer. Pa, da, dobro, to su sada mutne vode i opet nizovi raznih obesmišljavanja i ostalih stvari, ali definitivno, mislim, Kiriolanova fotografija detektuje biopolje, i to, mislim, može da uradi svako ko se malo zainteresuje i na internetu pročita kako se prosto prepravlja aparat da snimi biopolje. Izvini, prekinut ćete na trenutak. Morao sam da proverim samo na internetu sada. Znam ime čoveka, ali nisam se setio kako se zove njegova teorija. Radi se o čoveku po imenu Rupert Sheldrake. On je biolog, mislim da je Amerikanac, ali nemojte me držati za reč. Bavi se, između ostalog, parapsihologijom. I on je postavio teoriju koja se zove morphic resonance ili ti morfna rezonanca, koja u suštini potvrđuje Jungovu teoriju još iz kojih, kad je Jung bio aktivan 30. neke godine, 930. neke, ako se ne varam, Jungovu teoriju kolektivnog nesvesnog, odnosno kolektivnog svesnog, odnosno, sad ću ispričati, radili su na pacovima istraživanja, te su pacove u Americi učili da određeni labirint, da dođu do nekog središta labirinta u kom je bila neka nagrada, jel da? Pacovi u Americi su mesec dana prolazili kroz taj labirint dok ga nisu bukvalno naučili na pamet. Nakon što su pacovi u Americi naučili na pamet taj labirint, koji je bio zaista ogroman, ne znam, 2 sa 2 metra, ja mislim,
postavljeni su u Francuskoj i negde na istoku, ne mogu da se setim zemlje tačno, postavili su isti taj labirint. Pacovi su u samom startu znali kako da dođu do samog središta labirinta po svoju nagradu. Nije pobegao ni jedan pacov. To su sa delfinima isto dešavali, sa kitovima, ovaj, ista priča. Da, znači, u suštini, evo, i sad pre neki dan sam gledao, dokazano je naučno isto tako, da i drveće preko svog korenja komunicira. Potvrđen eksperiment, da, nije priča. Dokazano je isto tako da drveće pomoću svog korenja komunicira. I ne samo drveće, nego i pečurke, odnosno micelije, i svo bilje, odnosno živi svet, to je ta flora koja se nalazi ispod, odnosno u samoj zemljinoj kori, ispod zemlje. I to je sad dokazan naučni metod, međutim, opet, i njega osporavaju, kao što osporavaju i ovog, kako reče se, Rajh, da. Dobro, i između ostalih Rajha, ali gomile, postoji jedno cvetanje sličnih istraživanja i zaboravio sam ime, onaj Japanac koji je sa vodom eksperimentisao. Aha, znam. Koji je zamrzavao tečnim azotom vodu u stadijumu izloženosti određenoj frekvenciji, pozitivno ili neko, da. I, mislim, to je bukvalno dokumentovano, mislim, ja imam kod kuće knjigu njegovu i te fotografije. Rusi su to posle dodatno dokazivali i dokazali pa. Zato kažem, Rusi, čini mi se da se kod njih prihvata, barem pokušaj da se istraži nešto oko toga, ako neko želi. Znači, ne osporava se nužno, pa sad ko uspeo, uspeo. Mislim, možda vojska uzme nekoga ko uspe kozu da obori pogledom samo, ali, ili da obori avion mislima, ali mislim da to više plod tog obesmišljavanja ove različite eksperimente tipa sa vodom ili sa tim, da kažem, merenjem životne energije. Naprimer, Nemci su sad ispitivali, to sam nedavno pročitao, imali su neku veliku voluntarnu grupu koja je ulazila u kliničku smrt voljom, pod kontrolisanim medicinskim uslovima. Do 15 minuta. Znači, to je bila radna grupa koja je pristala da bude u indukovanoj kliničkoj smrti, naravno pod potpunim medicinskim nadzorom, da se pokuša reanimacija ako dođe do problema, i onda su sa psiholozima radili analize kakve su manifestacije na umi i ostalo. Mislim, interesantno, naravno, ali mnogo se sad već zalazi u neke situacije koje možda liče na to da pustite ljude da se smrznu pa da vidite šta će bude, mislim, i tako. E sad, pitanje. Pa, dobro, ali ako su ovi pristali na to ljudi, to je sasvim, sasvim okej, mislim, ipak je to potpisao neko, dok nije pod prisilom. Ali interesantno je što se o tome ne priča tako javno, međutim, ja sam došao čak do nekih sajtova posredstvom prijatelja koji se bave naučnim radovima, postoje ti sajtovi koji, recimo, za neku pretplatu od par stotina eura godišnje, daje uvid u sve naučne radove. To su zaista impresivne količine podataka, mislim, zaista jednovremeno zastrašujući. Čovjek, ako nema šta da traži, to može da poludi, mislim, zato što su to radovi koji nose svi onaj međunarodni indeks potpisa nekih mentora i institucija koje to potpisuju. Znači, to ipak nije sasvim neko Wikipedia tržište, ali su tu i univerziteti koji su po zemljama licencirani ovako ili onako, tako da je interesantnih stvari tu ima. Ja sam samo malo proveo na tom sajtu, jer sam na posluzi bio naloga, međutim, to je potpuno fascinantno šta tu može se naći. Razne, na primjer, tako, istraživači Kirilanove fotografije, organske energije, mislim, onaj neki naslednik koji je, čovjek koji je ubeđen da je naslednik Rajha, mislim, on živi negde u nekoj zabiti u Americi, bavi se prizivanjem kiše. I sad on ima institut.
i taj institut je sertifikovan institut u Americi. Znači, priznat institut. Sertifikovan institut za preživljavanje kiše. Ne za preživljavanje kiše, nego za ispitivanje te energije. On se time bavi za preživljavanje, pošto verovatno od instituta ne može da živi. Ali on, tako da kažem, ima radova koji pripadaju i takvim strukturama, dok postoje i ove druge mainstream strukture. Znači, veoma se stanjila ta granica između, preti da dođe do sinteze u jednom trenutku. Da. Tako da interesantne su to teme i zaista više čovek nema ideju kako da razdvoji realno od nerealnog. Jer ja mislim da ovo što na mom feedu na Facebooku izađe po svojoj nerealnosti je dosta slično i prizivanju kiše. Mislim, ove, da kažem, vesti senzacionalističke tipa, da. Ne znam, ovo ćete morati da pročitate i onda ja pročitam ono ništa. E, sve to Željko piše. Da, to je to je... On u stvari plasira te teorije zavere. To su te lažne teorije, to su ti klin se klinom izbija. Da. Ništa, ajde, pošto nam je ostalo jako malo vremena, ja samo ne menio da pitam da li ima nešto da nam kaže, neki tok pisanja, nešto čisto da nam ispriča malo više o samim knjigama i o trilogiji, o čemu se radi i tako, eto, čisto da malo dodamo iz te oblasti novosti. A ne znam koliko je zgodno da pravimo promociju sada Beline koja je na izmaku svog prvog tiraža, nažalost tamo, kažem, nije još gotova, ali evo mogu da obećam da ću sigurno u Novi Sad doći sa tamom čim izađe vruće i štamparije. To je deo mog opusa koji je nazvan trilogijom, međutim to nisu usko povezane knjige, one su potpuno odvojene. Prva Belina koja je ovde jeste zapravo knjiga koja prati jednu mladu naučnicu u savremenom vremenu koja odlazi na misterioznu ekspediciju po Beringovom moru i tu dolazi do, da kažem, spoznaje sebe, ali i spoznaje nekih stvari koje u svom naučnom životu nije srela. Zapravo to jeste onako, kažem, ženska knjiga iz ženskog lika pisana, iz naučnog lika pisana, baš da bi se napravio uvod za tamu koja je muška knjiga i iz prizme malo, da kažem, sirovijeg ratničkog mentaliteta, gde se jedan lik koji se u Belini samo naznakom pojavljuje, postaje glavni lik tame, i nastavlja da priča tu priču o srednjoj zemlji i o tim velikim događajima koji su prethodili današnjoj situaciji na planeti. Treća knjiga, Zapis, koju ja zdušno pripremam i koja se nadam da će u nekom trenutku da takođe upotpuni taj moj opus, jeste knjiga koja će iz prizme tih viših bića da ponudi neka pitanja, odnosno odgovore neka pitanja, ili ta nadbića, ta nadcivilizacija koja se kod mene pojavljuje kao neki naš alter ego, ima svoje pitanje i nemaju ni oni baš sve odgovore, iako su besmrtni, bar sam ih ja tako napravio. Tako da, mislim da su pitanja koja se protežu od realnosti do naučne fantastike realistična i uvek interesantna, bez obzira da li je reč o nečijoj fantaziji, poput kod Dostojevskog, ili je reč o nekoj naučnoj fantastici koja je u nekom stilu Stanislava Lema i neke ozbiljne, da kažem, psihologije skrivene iza SF-a, mislim sve da bi se izbjegao gulag, ili je to neka stramputica od ovih svakodnevnih tokova bankarskih, da se ljudi malo za bašure, pa da gledaju više u nebo, da li posipa avion aluminijum iz vazduha da bi svi pomrli, a u stvari je mnogo lakše samo staviti to u šampon, mislim, to je prosto... Srećno ne koristim šampon. Vrlo jednostavno, da, ja sam isto taj koji ne koristi šampon, ali ko zna šta drugo. Da, da.
Tako da, uglavnom interesantno i mislim zato je književnost verovatno uprkos svim religijama i svim fazama čovečanstva, ta od pričanja priče uz vatru danas do čitanja knjiga na Kindlu, jedna konstanta koja je sve prisutna i uvek je nudila taj fini most da se zađe u onostrano, bilo da je ono u čoveku, bilo da je to neko kolektivno onostrano, ali hajmo ka toj sintezi, možda bude bolje. Super. Hvala Nemanja na svim odgovorima, hvala na ovoj, kako bi se to reklo? Po priči, raspravi, razmeni ideja. Pojavnicu bi da je rasprava, slažemo se oko svega. Da, slažemo se, absolutno. Ovo ne, ali ono, što bi se rekao, zdrava rasprava. Trebali ste da vedete nekog potpunog racionalistu koji je potpuno protiv svega. Da, neko ko bi bio protiv svega, da. To bi onda bilo interesantno. Da imamo dva opozita zapravo. Prvo sam pokušao da glumim to. Neko, pa to je i dubinski, mora da bude, neki naučni moment. Da, to mora da bude odavde. No dobro, da li ima nekih pitanja za nas? Izvolite.